U retkom astronomskom spektaklu koji priređuje pet planeta tako što obrazuje fascinantnu usklađenu liniju na nebu, mogu da uživaju svi ranorenioci sve do 20. februara jer je ona vidljiva golim okom. Iz tog razloga mi smo pitali meteorologa Gorana Mihajlovića da li će nam vremenske prilike omogućiti gledanje ove nesvakidašnje pojave. Vremenske prilike u narednim danima neće biti idealne, ali ne i izrazito nepovoljne za posmatranje aktualnog astronomskog fenomena, s obzirom da će nebo delimično biti prekriveno oblacima, a samo u noći subota na nedelju očekuje se prolazno na oblačenje i dakle potpuna oblačnost. Po rečima astronoma, u periodu do 20. februara pet planeta, Merkur, Venera, Mars, Jupiter i Saturn, nalazit će se u poravnjanju od istoka ka zapadu i bit će vidljivi golim okom, a najbolji period dana za posmatranje ovog fenomena jeste rano ujutru. U cik zore skupu planeta pridružuje se i Merkur. Da li je on vidljiv? Merkur će biti najteže uočiti zbog našeg geografskog položaja i pozicije Merkura, kako objašnjavaju astronomi. No u svakom slučaju, ako u narednim danima prilike vremenske nisu idealne, s obzirom da pojava traje do 20. februara, bit će vedrih jutara i svi oni koji budu želeli moći će da uživaju u ovom zanimljivom astronomskom fenomenu. Merkur, Venera, Mars, Jupiter i Saturn spadaju u golim okom vidljive planete, dok se Uran i Neptun, uključujući patuljastu planetu Pluton, mogu videti isključivo uz pomoć teleskopa. Ljubitelji astronomije, ali i svako ko bi želeo da se pohvali da je sopstvenim očima video neku planetu, mogu sada da ostvare svoje snove. Pojava se može posmatrati širom sveta i svi oni koji u ove hladne dane porane videće miran sjaj planeta, za razliku od zvezda koje trepere.